Zdravo svima, ja sam Paja, ovo je Svaštara, nova epizoda, nova tema, slike u vašem telefonu. O čemu se radi? Pa ukratko, radi se o tome da se svako malo pojavi neko ko je ostao bez slika u telefonu. I šta onda raditi? Onda je frka, onda je panika jer nestale su slike i to često bude nečeg pola života. To su slike od poslednje 2-3 godine, letovanja, zimovanja, proslave. Obrisano namerno, obrisano slučajno. Ništa nismo radili, samo su nestale. Laže. Sve u svemu, veliki problem. Na primjer ovako. Bukvalno su mi nestale sve slike sa mora iz telefona i ko zna još čega nema. Ispada da sam od aprila prošle godine sada škljocula samo 307 puta. Bešenje u najavi. Da. Odnosno i ne, baš nekada te slike mogu da se spasu, nekada ne mogu. U ovom konkretnom slučaju, ispravno na kraju da je ipak sve ostalo sačuvano na Google Drive-u, odnosno Google Photos, ali često ne bude tako. Kad god se desi ovako nešto, ja imam jedno pitanje, zašto se sada brineš za slike ako ti nisu bitne? I onda obično dođemo do toga kako nisu, pa jesu, nisu. Zašto te slike nisu prebačene u kompjuter umeđu vremenu? Ono, jednomesečno. Ne stižeš, nemaš vremena, ne znaš kako, pošto je to izuzetno komplikovana operacija. Ok, druga varijanta. Zašto te slike nisu sačuvane na Google Photos? Obično zato što se napunilo. To se prepunilo i onda je prestalo da čuva. I tu dolazimo do one ključne stvari, a zašto ne plaćaš pretplatu i dobiješ veći prostor? A ne, neće da plaćaju. I tu postoje dva konkurentna odgovora, jedan je nemam pare, a drugi je neću da im dajem pare. Oba su jednako bedna, da se razume. Oba govore istu stvar, govore da tebi te fotografije nisu bitne. To što si ti u trenutku kada ostaneš bez svega toga iznenada shvatiš da su ti ipak drage, bitne i da nije trebalo da ostaneš bez istih, to je tvoj problem, to je taj trenutak. Sve do tog trenutka prethodnih 1, 2, 5 godina nisu ti bile bitne. Za posljednjih 3-4 godine, bar 50 puta sam savjetovao ljudima da plate pretplatu na Google. Na taj način dobijaju 100 GB prostora umjesto postojećih 20, a pretplata košta oko 2 evra mesečno ili 20 evra godišnje, ako se odluči za pretplatu od godinu dana. Ako ispadne ipak da ti to nije dovoljno, onda možda se odlučiš i za malo skuplju varijantu od 200 GB koja košta 3 evra mesečno. Znači, pričamo o rasponu cene od 200 do 350 dinara na mesečnom nivou. Znači, savjetao sam 50-ak puta, najmanje, znate li koliko ljudi poslušalo? Dvoje ili troje. I to je to. Ostali nisu. Od onih 50, koliko njih je na kraju ostalo bez slika? Nažalost, bar petoro. Da li mi je bilo stvarno suštinski iskreno žao zbog toga? Zabole me. A znate li zašto? Pa zato što su štekare. Mislim, inače, kad pričamo o Google-u, prilično je slična priča i za iCloud, tako da to da li imate Android ili iPhone, nema veze. E sad, kad dođe do toga, često ima lepih objašnjenja i izgovora. Nemam kompjuter ili ima neki kompjuter ili laptop koji nije uključen godinama. I to verujem, ljudi odvikli su se od korištenja kompjutera, mnogo toga se radi sa mobilnim telefonom i to nije najpametnije ili najbolje rješenje, ali dobro, ako tako volite. Ok. Onaj deo sa nedavanjem para ili nemanjem je mnogo zanimljiviji. Ajde, pogledamo koji je telefon. Samsung S20 i nešto. iPhone 11, 12. Neki dobar Huawei ili Xiaomi. Pa koliko si platila telefon? Uzeli smo ga uz paket, ali stvarno nemam para da plaćam ovo. Prvo, lažeš. Drugo, nemaš para zato što se razbacuješ istim. Dobar telefon ide u solidan paket i to zajedno košta najmanje 4-5 hiljada dinara mesečno.
Uzeo si taj telefon zbog toga što pravi dobre fotografije i da bi mogao da praviš fotografije. Prepunio si telefon, prepunio si Google ili iCloud. Nećeš da se bakiš time da prebacuješ stalno fotografiju u kompjuter, ali nećeš ni da daš 2 evra mesečno da bi te slike bile sačuvane u cloudu. Da, šta god da se desi, možeš posle da im pristupiš sa drugog uređaja da ih presnimiš. Izvini. U čemu je tvoj problem, a? Pričamo o ceni jednog pića u kafiću. Pričamo o ceni dve karte za gradski prevoz u Beogradu ili ceni jedne litre goriva, otprilike. Daješ pare na sve ostalo i pričaš kako nemaš. Pušače neću da pominjem, to je tek posebna stavka. Nije ti stalo. Te slike ti nisu bile bitre. Investirao si u pretplatu i telefon da bi pravio te fotografije, ali ni na koji način nisi uložio ništa da ih stvarno imaš i sačuvaš. Na kraju očekuješ da se neko tek tako zeza 5 ili 10 ili 20 sati da bi tvoje fotografije bile vraćene jer su izbrisane. I neko će to i da uspe i da uradi i imaćeš ih ponovo. Šta misliš, koliko vredi tako nešto? Neko, što će neko da se zeza sa time? Reću ti iskreno, vredi bar 100 evra. Ne pričam o tome koliko ćeš da platiš. Uhvatit ćeš nekog prijatelja ili poznanika koji se razume i koji će sa time da se zeza i da gubi vreme. Pričam o tome da je izgubljeno vreme uložen rad i da to ima svoju vrednost. Sasvim je drugi red veličine ako ti neko to na kraju nije naplatio. Sa tim parama možeš da plaćaš cloud 5 godina. Znači, ako imaš sreće, napravio si štetu od 100 evra da bi uštedeo 20. Ako nemaš sreće, napravio si štetu koja može biti neprocenjiva. Ostaneš bez uspomena, bez slika, prijatelja, žene, porodice, dece, nekih lepih mesta na kojima si bio i lepih stvari koje si radio. Ali ne, vama to ne vredi. Nećete nekome da dajete pare, daćete na sve drugo, ali neću da platim pretplatu. Neću da dajem karticu da me ne pokradu. E pa, pokrao si sam sebe. Nema, ostala si bez onih žurki i šminki, ti si ostao bez mobila, zajedno ste ostali bez letovanja. Dete, prvi zubić, nema obrisano. I prva dva rođendana. Opa, i šta sad? Ništa. Rođi drugo dete, pa slavi ponovo, idi ponovo na letovanje, na Sejšele, otkud znam. Problem je što se svi setite da vodite računa o nečemu kad ostanete bez toga. A pre toga, ne da se ne obazirete, nego ignorišete i upozorenje, i savet, i šta god da vam se kaže. Znači, ovaj telefon ti je pun, Google nalog ti je pun. Backupuj slike, uplati pretplatu. E, ne znam, ne mogu sad, vidjet ću posle. Gledaj posle. Da budem iskren, ja nemam pretplatu dodatnu na Google, nemam ni na iCloud. Ali znate li koliko ja u ovom trenutku fotografija u mom telefonu? Pa, možda 5. Da. I videa, možda 1 ili 3. A znate li zašto? Zato što redovno to presnimim u kompjuter. To redovno znači obično 2-3 puta nedeljno. E, onda to iz kompjutera snimim, backupujem na cloud, ali taj cloud nije ni Google, nije ni iCloud, nego je neki treći gde imam 1 terabajt i prilično je siguran i plaćam ga redovno već jedno 4-5 godina unazad. E, da li ja mogu da ostanem bez svega toga? Mogu, uvek može, ali ako ostanem bez telefona nisam ni u kakvom problemu. Uzmem novi telefon, ulogujem se, ono što povuče automatski nalog je povuče, što ne povuče opet se prijavim i to je to. Nisam ostao bez slika, bez snimaka, uspomena. To što je u kompjuteru, postoji backupovano na cloud, naravno može biti problem nešto što je od poslednjih mesec dana. Povremeno također napravim backup i na nekom hard disku koji stoji negde, onako sa strane, napišem njemu šta je i to se čuva. Znam šta je, neću ga presnimiti. Naravno, imam i obrnute situacije, pozitivne primere. Ono, kada mi donesu razbijen ili pokvaren uređaj, kao može da osposobiš,
šta, kako, slike, podatke, ne treba ništa. Ne treba, ne. Kaže, sve sam sačuvala u cloudu. To volim da čujem. Znači, ima više načina da sačuvate vaše fotografije, snimke, uspomene. Možete da ih presnimite iz telefona u kompjuter, posle date možete presnimiti na neki eksterni disk ili tako nešto, može i na flash, gde će to da bude dodatno sačuvano. Možete imati naravno na nekom cloudu, najčešće Google Drive ili iCloud, možda bude i OneDrive, Dropbox, ima još nekoliko varijanti. Može i tu sve da se čuva, a ako držite sve što imate samo na jednom mestu, u telefonu, budite svesni da te stvari postoje koliko i telefon. Dešavalo se ljudima da ostanu bez svega toga u trenutku kada kupe novi telefon i prebacuju sve sa jednog na drugi i u tom trenutku eto naprave neku grešku, omašku, nešto ne odrade dobro i ne ostane na starom, ne prebaci se na novi. A nemaju nigde više sačuvano. Zašto to dozvoljavati sebi? Zbog 15-20 minuta mesečno, ili još gore, zbog 200-250 dinara, da ostanete bez svega i onda tvrdite da vam je to bilo bitno. Nije, niste me ubedili. To što je nekome došlo iz dupeta u glavu kad je već kasno. Ne, prodali ste se, žao mi. Pali ste na sitnim stvarima. Hteli ste da uštedite na pogrešnom mestu i na pogrešan način. I žao mi je što će vas to na jedan ili drugi način koštati. Finansijski, emotivno, izgubljeni živci, izgubljene uspomene, ali sami ste za to krivi. Pomoći možda ima, možda nema, ali to je samo vaš problem. Eto, o tome sam hteo da pričam. A vas i dalje nek mrzi, i dalje štedite. Vaša stvar. Hvala. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. Umeđu vremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.